Bila je sjajna u svakom smislu, otvorena, vedra, vesela, puna života, pametna. I mogu da kažem da smo za taj period ranog detinjstva, puberteta, adolescencije razvile jedno jako snažno i intimno prijateljstvo. Sanja kao starija sestra je bila velika podrška. Pošto sam ja krenuo 2 godine ranije u školu, onda sam, šta da kažem, bio prikolica njoj. Sanju sam poznavala od ranog detinjstva, mada je ona išla u vrtiću i u osnovnoj školi od 1. do 4. razreda u Varvarinu. Ja sam išla u Donju Katunu sa svojim bratom. Ja sam rođena i odrasla u Beogradu. Negde se nije postavilo pitanje da ću ostati kod kuće. Sanja je živjela u Krunskoj ulici u domu Jelica Milovanović i ona je već te večeri su roditelji došli po nju i odveli je u kući. Stalno su stizali prosto telefonski pozivi šta radite u tako velikom gradu. Kod nas je atmosfera prosto mirna, mi lepo spavamo, družimo se, svi smo na polju, proleće je. I onda je moja mama odlučila da mi 23. maja odemo u kuću našu, porodičnu. I tih 7 dana je zaista bilo mirno. Meni je bila potpuno drugačija atmosfera, nije bilo sirena, nismo išli u skloništa. Mi smo klinci ko klinci možda bili i srećni jer nismo bili svesni šta se dešava. Jer smo, kako da kažem, bili učaureni ovde u ovoj maloj varošici koja uopšte nije bila svesna da je bombardovanje u toku, da ljudi ginu. Vozile smo zajedno bicikl, ili sam ja bila na korpi ili ona i voljela smo to da radimo do našeg omiljenog bazena gde smo se leti kupale. Prosto sada kada se setim svih tih scena, uglavnom mi je pred očima sunce, smeh i blagostanje. Maja 1999. smo bili kući. Sanja se vratila iz Beograda i drugarica Marina i Marijana su došle, pa sad ne znam, pre podne oko 9 sati po nju. Ja sam otvorio vrata i pitali su me da idemo zajedno do Varvarina da prošetamo. I mene mrzilo iskreno, ja sam pozvao Sanju i oni su otišli. Tog 30. maja je zapravo slava Varvarina, Sveta Trojica. I mislim da je i sam grad bio u dvoumljenju da li dozvoliti okupljanje ljudi, pijacu, ali skladno našem mentalitetu, prosto ljudima je trebalo da se malo vide i druže. I mi smo se takođe pridružile. Zaista rano smo krenule, već oko 10 u šetnju. Čak je moja mama ja sam napravila spisak neki za kupovinu kad već odlazimo. Između ostalog na spisku za kupovinu je bio i toalet papir koji će se kasnije pokazati zaista meni u mom rancu, mogu da kažem, spasao život. I u povratku smo poželjeli da se vratimo u crkvu, iako to nije bio plan i da upalimo sveće za zdravlje i meni je ta negde scena kako samo 10 minuta pre Sanjine smrti stojimo zaista jedna pored druge i u isto vreme palimo tu sveću, onako, prati me vrlo. I onda smo krenule ka mostu, pošto se on nalazi neposredno pored crkve. I onako smo gledale reku kako teče polako, išle preko one pešačke staze. Njene posljednje reči su u tom momentu bile: Bože, kako sam srećna danas. Pre nego što smo uopšte stupile na most, ja sam držala svoj ranac na jednom ramenu i ne znam zašto je Sanja uzela svojom rukom i stavila mi na oba ramena i rekla: pa možda ćemo trčati, rat je.
Na sredini mosta smo mi već začule intenzivne zvuke koji nisu bili uobičajeni i mislile smo da su to avioni koje preleću, međutim, nažalost, mi smo već čuli projektil, odnosno bombu, koja je nakon par sekundi nama pala iza leđa i mi smo se zaista nalazile na samoj sredini mosta. Kada se čula prva detonacija, mi smo bili u polju, igrali smo se rata sa drugarima. I onda smo se uplašili, kako su rekli, stanite ispod drveta negde i tako je. Mislili smo, nagađali smo sad gde je Stalać, je ipak mesto koje magistralni put povezuje. I nismo ni mislili da je to tako blizu. Onda kad smo došli kući, onda su se ljudi skupili u ulici i onda 3 devojke na mostu, šta jeste, ko jeste, nije i tako. Našli smo se u oblaku prašine, sivilo oko nas, a osjećaj je bio kao da gorim. Prvo što sam pomislila je da li je moguće da su srušili most i da će sad moji mama i tata da ostanu bez mene. Ja se sećam samo velike topline, vriska i toga da smo se ja i Sanja nekako, pošto je Marijana bila malo nekako ispred nas, uhvatile jedna za drugu. I ja sam onda shvatila da Sanja ne može ništa da mi kaže i da se u jednom trenutku onesvestila. Ja sam i dalje sebi govorila to je od straha, potpuno je normalno da se čovek uplaši ove situacije, ali ja sam hrabra i ja ću sad nju da spasem. Tada se Sanja samo spustila sa one ograde kako je bila naslonjena, bez svesti, i tada kreće borba za život. Iako mi je noga bila potpuno rastrzana i ja sam zaista isto puno krvarila i onda sam se svesno spustila na laktovima, ja ni ne znam da prepričam kako, ispod nje da ona ne bi upala u vodu i da se ne bi udavila. Vraćale smo se nas 3 drugarice s pijace, trčale smo preko mosta, međutim nismo čuli avione, tek negde na sredini mosta. Onda je bio prvi udar, zatim smo pale i onda su bile još 2 udara. Posle su došli naši roditelji s one druge strane mosta i hitna pomoć i izvukle su, tako ne. Preživjeli ste sve 3? Da, sve 3. I meni jako dugo nisu rekli da je Sanja podlegla povredama na putu do bolnice, tek pri mom otpustu, zato što je to bio zajednički dogovor lekara i naših porodica, zato što su smatrali da ja možda ne bih mogla to da iznesem u tom trenutku. Posle toga se ne sećam ništa. Eto, tog dana kad je bila sahrana i nikad nisam pričao o tom. Izvinjavam se sadašnje. Eto. To je razlog što ja ne pričam o tom. Ja odem na groblje, malo se ispričam, isplačem i onda to drži me godinu dana, 2. Imam 2 ćerke. I prva, rekao sam, ako bude bilo, će se zove Sanja. A druga se zove Minja. Moje ćerke imaju i u školi tamo Sanjina bista isto. Tako da znaju da je tetka bila jedan od najboljih matematičara u Jugoslaviji u to vreme. Sad, znaju sve šta.
Akcija bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, poznata kao saveznička sila, nije bila zasnovana ni na jednoj odluci Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, to jest nije pratila ni jednu rezoluciju. Šteta je bila ogromna. Naravno, posle rata obično države gledaju da štetu precene. Savezna Republika Jugoslavije je procenila štetu na 100 milijardi tadašnjih dolara. Tada je dolar bio negde 43-44% vredniji nego danas. Dakle, danas gotovo 5 godina posle toga. To bi, dakle, bilo nekih 143 milijarde dolara, sa tim što bi, verovatno, vrednost bila daleko veća. Rekli bismo da je samo u prvim danima bombardovanja, doslovno u prvim danima, bila jasna strategija prema kojoj se bombarduju u najširem smislu vojni ciljevi. Pod time mislimo na kasarne, na razne druge vojne i policijske objekte, na vojne aerodrome i tako dalje. Međutim, već krajem marta i početkom aprila, dakle, posle samo nekoliko dana, lista ciljeva se značajno proširuje. Građevinska direkcija Srbije procenila je da je 148 objekata visokogradnje uništeno ili oštećeno. Kada saberemo sve ostalo što je uništeno, dakle, tu je reč o nekih 69 bolnica, 18 vrtića, 19 škola, 44 mosta su oštećena, 38 je srušeno. Postavlja se pitanje koji je bio cilj tog rušenja. Ili se ti sećaš ovo, crtiš? Da, sećam se. Šta ti je to nacrt? Pa nacrtala sam mamu, tatu i mene i pošto sam, da kažem, bila jako usamljena, htela sam brata. To jest, htela sam nekoga, nisam želela sestru jer sam bila ubeđena da će, ako budem dobila sestru, da će ona poginuti. Tako da sam želela brata. Julija je bila divna sestra. Ona je mnogo voljela da brine o meni. I uvek je kada smo šetale, meni se pokvari frizurica, ona mami kaže sačekaj samo da je napravim frizuricu, da ispravim haljinu i tako. Čuvala me, dosta puta me čuvala kada smo bile samo one i ja, s tim što je to stvarno, mislim, bila je dosta odgovorna za svoje godine. Nekako uvek smo se delile, moja sestra Ivana i Juca, njih dve su bile, da kažem, kao klan, a Olja je mene voljela da čuva i ja sam eto tako uvek išla uz nju i ona je tako bila stroga, pazila je da ne pravimo neke gluposti. Juca i Ivana su pravile dosta gluposti, mi smo tu pokušavale da ih pokrijemo, tako da Olivera je baš onako bila, ona je imala 12 godina, ona je već bila i, da kažem, malo odraslija i bila je svesna nekih posljedica. Miroslav se dosta družio sa nama, bio je naš drug, tako da mi smo se lepo družili s tim što sam ja bila dosta mlađa od njega. Kada je počelo bombardovanje, imala sam 6 godina. Sećam se tih dana, bilo je dosta sirena. Mi smo, mama, tata, teča, tetka i ujak, svi su imali ratne obaveze, oni su svi bili raspoređeni. Mi smo bili sa babom, bili smo u Obiliću i bili smo u skloništu većinom vremena. U Murinu smo došli pa nekih 20 dana do mesec dana pre bombardovanja Murine. Ideja je bila svačija s tim što mi nismo znali kako, mislim, naši roditelji nisu znali kako da pređemo granicu. Na kraju je moj tata uspeo da organizuje jednu ekipu koja je nas prevezla preko granice i mi smo došli ovde tako, znači negde možda krajem, pa već početkom u stvari aprila.
Došle smo 2 sestre od tetke, moja rođena sestra i ja. Nas 4 smo došli sa babom. Njih 3 su već išle u osnovnu školu, tako da su one ovde upisale osnovnu školu, nastavile su školovanje. Ja nisam, jer još nisam imala 7 godina. I to vreme je bilo onako lepo, bilo je sunčano. One su išle u školu, popodne smo se igrale, tako da bilo je onako baš lepo i rasterećeno. U odnosu kako smo živeli pre toga, ovde nam je bio raj. Sećam se samo da su se mama i tetka najavile da će doći za 1. maj da nas vide i da smo mi odlučile da im baba napravi kolač jer ih mi dugo nismo videle i mnogo smo se plašile za njih jer smo znale gde su. I na naše insistiranje smo krenuli do prodavnice, baba baš i nije bila za to, ali mi smo htele da ih dočekamo sa nečim lepim i onda smo krenule ka prodavnici. Sledeća scena koja se sećam jeste da smo mi se sakrili u taj podrum jedine zgrade ovde koja postoji i da su nas tu ti ljudi koji stanuju u zgradi, da su nas povukli, mi smo tu ostale, a Olivera i Julija su već bile u prodavnici kada je počelo bombardovanje. Miroslav je bio na mostu, na njega je direktno pala jedna bomba. Ono što su mi kasnije pričali, da sam ja bila na par metara od prodavnice i od eksplozije. Ja se iskreno toga ne sećam. Jedino čega se sećam je kada smo bile u tom podrumu sa tim drugim ljudima koji su se sakrili. Sećam se moje babe koja je prolazila pored te zgrade. Išla je par puta dole pa su je vraćali pa je ona opet išla, tražila nas jer je mislila da smo sve 4 poginule. Videla je samo Oliveru. Juca je bila zakopana u ruševinama. Nismo mnogo razgovarali o tome, niti ne razgovaramo ni sada mnogo o tome. Svako nekako to drugačije nosi. Tata se vratio nakon tog događaja, nakon sakrne, vratio se na ratište. On je dosta je teško podneo. Mama je na svoj način pokušala da se izbori, ali mama je bila, da kažem, nekako tu za mene i uspela je da potisne zbog mene, da bih se ja brže oporavila, uspela je da potisne svoje osjećanje. Imam 2 sina. Stariji sin ima 10 godina, mlađi sin ima 3 uskoro. Kada me obuznu crne misli, ja jednostavno samo se okrenem ka njima i trudim se da što manje razmišljam o tome, da me ne bi obuzela ta crna misao i ta tama. Jednostavno, mnogo sam se trudila da izađem iz toga i kada sam uspela, ne želim uopšte da se vraćam, ne mogu jednostavno, mnogo mi je sve to teško. Što se tiče vazduhoplovnih snaga NATO koje su učestvovale, one su raspolagale onim snagama i onim tipovima vazduhoplova i aviona koji su bili u upotrebi tokom 90. godina. Mnogi su od njih i danas u upotrebi. Ti avioni su bili
iznad klase onih 170-80 aviona koje je imala Vojska Jugoslavije, starih, neremontovanih. Posebno značaj istaći ulogu nevidljivih aviona, aviona takozvane nevidljive tehnologije koji su bili otporni na radarska zračenja, dakle lovca bombardera F-117 koji je jedan oboren, dakle već poznato kod Buđanovaca, i bombardera B-2 koji je, kao što smo rekli, doletao direktno iz Sjedinjenih Država i to je predstavljalo prvu upotrebu tog nevidljivog bombardera. U Srbiji niko nije hteo da veruje uoči rata da Srbija ima svega 6 aviona one klase koja će bombardovati Srbiju, sa tim što i oni spadaju, da kažem, u onaj donji stratum tih aviona koji su napadali. Korišćene su, kao što rekao, one bombe koje su kao novost, koje su imale satelitsko vođenje protiv određenih ciljeva. Oni su, recimo, vršile penetraciju kroz grade, kroz objekte i tako ih uništavale. To je nešto što je bilo u tom trenutku najsavremenije. Potom imate korišćenje ovih velikih projektila kao što su AGM-130 i 142, bombe sa laserskim navođenjem tipa PV, koje su korišćene za uništavanje mostova. Kad je reč o siromašnom uranijumu, on je deo projektila koji treba da probijaju određene oklope ili armature, armirane betone, i to ima neko opravdanje. Međutim, postavlja se pitanje, s obzirom na činjenicu da nisu imali dovoljno meta, šta su oni to na Kosovu i Metohiji i drugde zaista bombardovali? Kasetne bombe, uglavnom britanske proizvodnje BL-755, su korištene za neutralizaciju žive i, da kažem, borbene sile na Kosovu i Metohiji i kao sredstvo za poklapanje u tom borbenom smislu aerodroma. Kako izgleda Surdulica posle razaranja u utorak u podne 27. aprila? Pred ovim prizorima ćutanje je možda najrečitije, a ni svojim očima čovek prosto da ne veruje. Reči ne mogu da se oslobode gorčine ni cinizma. Kad se ja sećam 27. aprila 1999. godine, prvo mi padne na pamet da je to bio jako lep dan, sunčan kao što je ovaj danas. Da smo svi bili mirni, naravno, avioni su leteli, Surdulici se nije skidala vazdušna opasnost i samo u jednom trenutku, kad su krenuli avioni, video se dim. Kada je počelo bombardovanje, ja sam živela u selu Lakince, 2 kilometra udaljena od Surdulice. Ćerka mi je bila u Lakince, isto i sin je bio u Lakince. Sedeli smo i došao je bratanac i odveo ga u Surdulicu. I ja odjedanput me nešto steglo oko grudi i što smo gore na sprat bili, kao pečurku neku smo videli, znaš, ona velika. I brzo sam, i mene me steglo nešto u grudi i počela sam, znaš, da se kao gušim. I ta komšika mi je dala vodu, šećer i vodu i kaže šta je bilo, Milice? Rekao, ne znam, nešto mi teško, rekao, na srce. Čuli smo gađana je Surdulica, Zmajovina. Nemanja i ja smo uzeli tejp, on kameru, došli smo ovde i ono što smo videli bilo je za nevericu, bilo je kao na nekom filmu. Snimaš, ideš, Nemanja. Spusti naniže na krove, na kuće, ne znam ja. Automobil, evo ti ovaj automobil skroz. Odmah nakon detonacije koja je po mom sećanju bila negde oko 13 sati, mi smo krenuli sa sanitetskim vojnim vozilom na mesto događanja i stigli smo za nekih 10-ak minuta. Ono što smo zatekli je najteži horor koji se može desiti. Kuća je bila do temelja srušena, iznad kuće je bio neki crveni dim. Sve je mirisalo na sprženo travo, drveće i nažalost i na sprženo ljudsko meso. Bila je hrpa šuta, ulica više nije postojala, mislim, sve je bilo porušeno. Bila je neka čudna tišina.
Ja ne znam kako je bomba ili raketa to pogodila, ali je prošla kroz krov kuće koja je u neposrednoj blizini, gde je bilo 3 ljudi i svi su u betonskom podrumu preživeli. Majka je bila na kauču, otac je pao isto, ja sam pao na kolena od silini udarca i prašina. Malo sam se pribrali sve i zašto sam izveo roditelje od te prašine da otišli tamo do pomoćnih objekata. Napravio sam krug kad sam vidio ovamo preko puta gde su i komšije poginuli sve. Nema šta da vidiš. Kuća je bila podrum, prvi sprat i kao potkrovlje gore. I znaš, oni kad su se skupali dole komšije, sedeli su dole u podrum, kao da je među najjače, najčvrsta kuća je bila u Surdulici. I tako. Su se skupljali tu, sedeli su normalno. I to je to. Otrčao sam tamo da vidim i kroz mali prozorčić sam ušao. Da vidim da li ima neko živi, sve. Kako sam ulazio u prostoriji, susedna prostorija gde su bi poginuli, na stolu je stojao bokal s vodom, sat. Da su kojim slučajem bili u toj prostoriji, bile bi povrede, ali mislim da niko ne bi poginuo. Nažalost, među poginulima bilo je i 3 dece. Jako težak dan za mene. Na svu sreću mislim da smo jednog čoveka, Stojanča se zvao, izvukli živog i da je on posle to i preživio. Od moje je stradala majka, brat, bratanica, bratanac, moj sin, snaja. Komšika je isto stradala, naša najdraga komšika. I od mog pokojnog brata 2 drugara. Kada smo kasnije, po završetku rata, razgovarali sa Čikavojom, sada pokojnim ocem i domaćinom te kuće, on nam je vrlo čudnu, sudbinsku nekako, rekao bih čovek, istinu rekao. Bilo je tu njegova snaja i sin. Snaja je trebala da ide na posao, ostala je da bi skuvala kafu ovoj dvojici koji su nameštala satelitsku antenu. Bio je to unuk iz Analkinca koji je hteo da ode kući motorom, on mu je rekao sačekaj, krenuli su avioni, ovde ti je sigurnije. On je otišao da bere travu za prase, svinje koje je imao. Najmlađi unuk je hteo da pođe sa njima, on mu je rekao nemoj avioni, ostani tu. Moj sin je imao nepuni 17 godine, zvao se Miomir Milanović, bratanica 15 godine, Miljana Milić i bratanac Vladica Milić imao je 12 godina. Dobro dete, mirno, povučeno, znači sve najbolje. Jer svako dete za svoju majku je najbolje. Ali on je baš bio i miran i povučen.
društveni, sve to. Išao je u tehničku školu 1. godina. Nije. Bio je dobar učenik. Nije pušio, nije skitao, nije, znači, dete za primjer. Bili su divni ljudi, šta ćeš. Bili smo i na sahrani, ono je stvarno bilo užas. Ko je mogu da izdrži, izdržao je. 9 kovčega. Tako. Mi smo od prvog dana primetili, videli, zapazili da je Jamie Shea amater kada je u pitanju novinarski posao, kad su mediji u pitanju. On je bio bukvalno propagandista koji taj posao nije znao da radi. Uradio lošu uslugu i NATO. Te floskule o kolateralnoj šteti kada vi nemate nikakvu emociju prema postradalim ljudima, kad imate potpuno iskrivljavanje stvari. Dakle, Jamie Shea je postao je simbol neistina. We have no choice but to stand up for what we believe in. In other words, there is always a cost to defeat an evil. Da su bili spremni da priznaju kolateralnu štetu i kada su Albanci stradali. Pa da čovjek kaže, znate šta, ajde, imaju bar neki aršin. Da je Jamie Shea, kada je koriška kolona pogođena, izišao i obavestio međunarodnu javnost da su oni pogodili kolonu izbjeglica koje su se vraćale na traktorima i da je 25 dece u tom napadu ubijeno, međunarodna javnost bi bila ozbiljno uzbrukana. To im nije odgovaralo. Oko 100 nedužnih civila je poginulo i isto toliko povređeno u bestijalnom napadu NATO avijacije na meštane sela Koriša kod Prizrena. Ta Koriša ga je smenila, bukvalno. On je bombardovanje jedne kolone izbeglica u kojem je bilo mnogo stradale dece i on je to objasnio na preskonferenciji kao bombardovanje kolone Vojske Jugoslavije. If I may, just some incidences that we've picked up monitoring the Serb media here. Možda jedan od većih apsurda je da je, recimo, u Prištini tada bio novinar Los Angeles Timesa Paul Watson, koji je objektivno pisao. I onda su novinari u Briselu pitali Jamie Shea ko je taj. On je rekao, on ne postoji. Taj čovjek ne postoji. Iako se ne radi o anonimnom izveštaču, nego o dobitniku Pulitzerove nagrade. Dan kasnije se Paul Watson javio NPR-u, nacionalnom radiju američkom, gde je objasnio šta se dešava i onda su mu rekli da više ne može da se javlja. Dakle, to je ozbiljna akcija bila, da se svaki glas koji govori istinu utiša. Bio je mlad, željan ljubavi, željan života. Voleo da studira, voleo da proslavi matursko veče sa drugovima i drugaricama, pripremali se za matursko veče. On je želeo da studira pravo u Kragujevcu. To su bili neki njegovi planovi, želje. Već je tad počeo da se zabavlja sa Gordanom, ako se dobro sećamo.
Ona je bila mala, krhka devojčica, nasmejana uvek, evo. Takve su njene slike. Voleli su se. Oni to samo znaju kako i koliko. Tu su se sastajali, smatrali su da tu ne može geler niti bombardovanje, ništa da bude, jer je to ipak malo za mesto gde je zaklonjeno. Ako su i smatrali da će glavni most da bude gađan, mada to niko nije ni predvideo, onda su smatrali da je ovde bezbedno. Istuširao se, spremio, doterao, uvijek je bio pedantan. Ja sam ga pitala, sine, gde ćeš? Nemoj da ideš, avioni lete. Kaže, mama, idem kod Goge, ona se plaši aviona, pa kad smo zajedno, onda nam je lakše. Dolazili su stalno kod nas jer je naša kuća malo jača i u jednoj sobi su se skupljali tu i pričali i smejali se, pili kafu i tako, kao sva deca i njihovo društvo. Te večere su izišli napolje. Bila mi je i starija ćerka napolje. I stalno je dolazila kod Milana pitajući ga kad ćemo da polažemo engleski. On je rekao, idi, polagat ćemo, nemoj da si dosadna. I treći put kad je došla, on je rekao, idi, dosadna si. I kako je ona sela na stepeniče, tako je pukla. Tako je da je on meni spasio Draganu, sa sobom odveo gore. Prema Centru za obaveštavanje Vladičin Han, sinoć u 21:30, zločinački NATO avioni su na najnaseljeniji deo grada isfalili 4 projektila, pri čemu su 2 pogodila most u strogom centru Vladičinog Hana. Granate su novi most na Južnoj Moravi pogodile na njegovom početku i u neposrednoj blizini Centra za kulturu u trenutku kada je na ulici bilo prolaznika. Od raketa NATO ubica život su izgubile 2 osobe, dok je 5 osoba teže povređeno i sada su van životne opasnosti. Most je gađan, ali su geleri odleteli prešavši nekih, ne znam, 800 metara, možda 500 po slobodnoj proceni. Preleteli sve ove visoke zgrade levo i onda oni su bili na jednom manjem, na jednom mostiću reke Kalimanke. Eto, tu su stajali, tu je blizu Gordanina kuća i Milana je geler pogodio u vrat sa leve strane, ako se sećam dobro. I on je iskrvario baš na onom ćošku. Tu je on pao i ona, jer on je teo da je zaštiti njegovim telom. I tu je držao je oko struka i na pantalonice je otkinuo onu gajkicu što je držao. Tako su pali baš tu na tom ćošku. Deca koji su bili tu potrčali su, međutim ova Goga je pala, nije odmah umrla. Ovaj drugi dečko, geler, ga je presekao tu preko gušu i odmah ga nisam teo diram. A devojčicu sam poneo u rukama tu do starog mosta, nisam mogao da prođem, pošto je most već bio razrušen. Meni je osjećaj, ja sam tražila Gordana, bez obzira što mi je Dragana dete. Ali to je neki instinkt koji majku tera da traži Gogu. Prolaze prolaznici, ja samo pitam, jeste videli mog Milana? Jeste videli mog Milana? Niko ništa ne govori, svi ćutke prolaze, niko mi ništa ne govori. Već se čulo da su nastradali od 2, jedna devojka i jedan muškarac, ali se ne zna još ko je i šta je. Ali majka predosjeća. Ja sam počela, ustanem, padnem, opet ustanem, padnem, kao da tu nešto govori, kao da mi nešto kaže, to je moj Milan. On je nastradao. Onda sam je uneo u jednu zgradu gde je bila izmeštena policija i vojni odsek. Odatle sam uzeo jedan jugo, pošli smo prema Novom mostu, međutim Novi most opet je bio pola razbijen. Jednom se tako vratio u Rikverc i već obično se to je mala su mesta, znamo se koja je devojčica bila. I
nisam imao više ništa drugo, sem da je unesem, da još jednom pokušamo da je oživi. Tu jedna medicinska sestra koja je, zaboravio sam ime, pokušala je sve što je mogla, ništa nije mogla. Rekla mi je, vrati je kući, kaže, ako znaš čija je, mrtva je. Dušo, rat je. To sam čula, to mi je u ušima zvonilo, rat je dušo. I dok su me oborili, dali su mi injekciju za umirenje, ali ne mogu majku da nadrogiraju. Jedan čovek je doneo, on tu stanuje negde, doneo je u rukama. Stavio mi je na sto. On ima otvorene oči, tako je i otišao. I još su bili u nevericu. Mene mi je nadimak Đudi. Kaži Đudi ili živa ili u nesvesti. Ne možeš da ono što su ti drugi rekli direktno da je kažeš roditeljima, nego slegao sam ramenima i okrenuo se i izašao. Milan i Gordana su sahranjeni na tom takozvanom prekodolskom groblju. To je na izlazu iz grada prema Surdulici. Milan je sahranjen u tada novom delu groblja. Znači, bilo je svega nekoliko grobnih mesta tad tu. Između ostalog, uglavnom ljudi koji su stradali ili na Kosovu i Metohiji, već od 98. jedan policajac i u vozu u Grdelici naši sugrađani, bračni par Ana i Ivan Marković. Ona je bila trudna, krenuli su iz Leskovca za Han i eto, voz je pogođen. To je bio brzi voz 393, on je išao do Ristovca. On je išao iz Beograda. Ja sam ga primio u Nišu sa kolegom i onda smo nastavili prema Vranju, dole prema Grdelici. Voz je imao 4 vagona. Prvi vagon je bio, najviše putnika je bilo u prvom i u drugom vagonu. U trećem je bilo tako 10-ak, a u četvrtom 2-3 samo putnika, nije nešto bilo strašno. Sjećam se da je u Leskovcu ušla jedna trudna žena sa mužem. Baš sam im pomogao da uđu u vagon. Kao da je juče bilo, mogu da vam kažem. Svih detalja se sjećam. Neko je rekao da je bila neka vazdušna opasnost, da su se čuli avioni. Mi smo tada bili u Grdelici na stanici. Međutim, voz je nastavio dalje. Pet, 10 minuta posle toga, jedan prasak je bio neshvatljiv, ne znam kako da vam opišem. Voz su pogodila 2 projektila. Prvi dok je bio na mostu i posle jedno, sad ću da vam kažem, 10-ak minuta, još jedan je bio, pogodio isto most ili je treći vagon bio isto tu na mostu. Ja sam bio u drugom vagonu. To je pretposlednji odljev bio. Bila je jedna trudnica sa mužem. Mislim da je jedan dečak mali bio u tom vagonu, koliko se ja sećam. Tako da smo iz tog vagona ja i jedan deda ostali preživjeli.
Sve je bilo slomljeno, nisi mogao da pođeš napred. Čuli su se jaoci kukeva, mislim, vrištali su, počeo je vagon i da gori. Ja sam imao samo posekotine po telu, po licu, po rukama, po nogama od stakla ovog što je popucalo. Ništa drugo nije bilo strašno. Sva su stakla bila polomljena, sve živo. I onda sam skročio kroz prozor, automatski da se spašavam, ne znam kako. To je bilo ovde dole, tu je bilo jedno 6-7 metara visine, mogu da kažem, ne sjećam se. Neopisivo. Pa slučaj u Grdelici onako bio eklatantan zato što je objavljen odmah snimak tog lansiranja rakete na voz koji je ušao na most u trenutku kada je raketa baš bila u dolaznoj putanji prema mostu. Već u tom trenutku, narednih dana, NATO se pravdao činjenicom da je most bio legitiman cilj, ali da niko ne očekivao da će se pojaviti voz. On bez ikakve dileme jeste most na izuzetno važnom saobraćajnom pravcu još od antičkih vremena od Beograda ka Solunu. Međutim, nije on imao takav strateški značaj za izvođenje ratnih operacija da bi morao da bude meta bombardera, pod jedan, a pod dva, onima koji su raketirali Srbiju sigurno je bilo dobro poznato u kakvom je stanju njena željeznica i da značajniji transport preko nje teško da može da se odvija. U ovom slučaju pilot je ovlašćen da gađa železnički most koji je deo mreže komunikacija za snabdevanje u Srbiji. On je lansirao raketu iz letelice u trenutku kada je bio više milja udaljen. Dakle, nije bio u mogućnosti da vidi most. Bio je to nesrećni slučaj zbog kojeg i pilot i posada veoma žale. Mi sigurno ne želimo da činimo kolateralnu štetu. Vidi se na snimku udar projektila u voz, to dodatno izaziva neku vrstu jeze i to je isto bio jedan od onih udara zbog kojih je NATO morao da pruži neka objašnjenja koja su prosto kao i kasnije u slučaju Surdulice bila prilično tanka. Život je bio jedan veoma srećan život kao svakog mladog bračnog para. Moj muž i ja smo bili 3 godine u srećnom braku gde smo rodili Marka i zajedno čekali drugo dete. U tom trenutku ja sam imala nepunih 24 godine. Bila sam zaposlena, ali sam naravno bila na trudničkom, odnosno već porodiljskom bolovanju, jer sam se svega 17 dana nakon tragedije porodila, odnosno tada smo dobili ćerku Anu. Imali smo njih dvoje. On je išao u školu, ćerka je bila na fakultetu. Kada je počelo, normalno kao i sav svijet, bilo je jako teško, bilo je jako strašno, zato što je vrlo često bombardovana kasarna koja je naspram nas. Silazili bi u podrum dole kad su sirene, kad je vazdušna opasnost. Poneko od komšija bi tu došao, isto bi sedeli u podrumu. Izlazili bi da pogledamo kad to gađanje u kasarni, to se nebo pali. On nije smeo da izađe, nikako. Vrlo se plašio. Pokojnog brata se javio određeni strah. Njemu se 3 puta desilo
da se zadesi tamo gde su gađali. Kao da je imao on neki predosjećaj da će se to desiti. To je bio 69. dan od tih, koliko ih je bilo, 78 dana agresije. Bio je lijep, onako i sunčan dan i tog dana nekako oko podneva su Vladan i Marko zajedno otišli u taj maloprodajni objekat porodične firme Simić da uzmu neki deo za auto, za Vladanov privatni auto. I negde možda posle, možda i nepunih sat vremena, čule su se sirene, čule su se gađanja su se čula, bombe su se čule, a njih nije bilo da stignu kući. Imao je neki dopunski čas iz fizike. I ja sam tu došao, on se spremio. Ovde je bio prosed. Tu sam legao kao da se odmorim. Obukao se, poljubio me, jer on to obično tako čini. Kad sam došao dole ispred radnje, video sam Vladanov auto, Caletov, ja sam ga zvao Cale, i većina sugrađana, i dečije biciklo u kolima ispred radnje. Naišao je jedan prijatelj, rekao, gde su Cale i Marko? Kaže, oni su na vreme izašli iz radnje. Međutim, sumnje u meni je bilo, jer da je otišao iz radnje, on bi otišao s kolima, ne bi auto ostao ispred radnja, pogotovo što je bilo i dečije biciklo u kolima. To je skoro glavna ulica. Prometna ulica, tu je zgrada stambena i u prizemlju su lokali. Tu je poginulo 11 njih. Ja sam pozivala Vladana na mobilni telefon, međutim on se nije javljao. Onda sam zvala fiksni telefon od te prodavnice i tad mi se niko nije javljao i to je meni bilo jako čudno. I ja sam se istog trenutka pešice tako, sa sve velikim stomakom, uputila pravo ka toj radnji. Ljudi su izlazili, vriskali, čula se galama, ali interesantno na mesto događaja gdje se desio taj događaj, gdje je pala bomba, gdje su naši najveći broj sugrađana poginuo, bila je neka sablasna tišina. Ništa, nije se čulo ništa. Pola zgrade nije imalo srušeno, videli su se velike naslage blata, cementa, prašina velika, puno kablova je visilo sa bandera okolo. Ušao sam u radnju, počeo sam da tražim po ruševinama, iako i dalje su avioni nadletali, i dalje bombardovanje bilo. Krenuo sam da ih tražim ispod rafova. Oni su se sklonili u kancelariju, a bomba je pala baš iza, gde je 2 zida kompletno zgrade nanela na njih. Mi smo čuli da je tamo se desio masakr i onda nema njega, pošli smo da ga tražimo. Ja mislim da se to dešavalo satima, ali bukvalno se desilo nekih 10 minuta gdje smo mi bili tu, pokušali da nađemo, bukvalno smo rukama kopali taj malter, taj cement, da nekog ne nađemo, zvali okolo, imali koga, alo, alo. Čekao sam dok ih nisu izvukli. Crveni kombi, se sećam da je bio gde su ubacili Vladana i Marka, i onda sam krenuo za kombijem ka bolnici. Olivera je već bila na mostu. Dalje slutila, naslutila
Ja sam ostavio radnika da Oliveru vrati kući. Onda je se na vratima naše kuće pojavio i moj ginekolog koji je tada meni dao injekcije i u istom trenutku možda negdje i moj svekar koji je meni sve to i saopštio. Od tog trenutka je, znači, nastao pakao prosto. Neke poslednje scene kojih se ja sećam da sam ja kukala sve dok nisam ostala bez glasa i kad sam promukla i onda sve te dane, tih narednih 17 dana se ja kao kroz maglu sećam u stvari. Neke scene onako koje nikad neću moći da izbrišem, ali generalno sve vrijeme sam bila pod injekcijama, pod sedativima i baš onako dosta čega se ne sjećam. Jedno vreme noću nije imalo kod moralista nam kažu. On je bio u kapeli. Hteli su da ga uzmu iz kapele, ja sam rekao ja ću da pogledam prvo to. Možeš li ti? Mogu. I moram. I otišao sam i sa ljudima gore i onda šta sam mogao da poznam? Njegovu nogu i mogao sam da poznam njegovu odeću koju su pokupili sa njim. Su bile patike nove koje su bile negde oko 100 evra tada i koje smo mi ovako jedva kupili, ali je to bilo u znak njegove dobrote, njegove ljubavi prema nama, njegovog sportskog duha. Ja se uvijek zastidim kada pričam ljudima koji ga nisu znali, kada pričam o njemu, jer prosto mislim da ne postoje dovoljno lepe reči koje bi ga opisale. Jedno zdravo, veselo, živahno dete. Mnogo kratko je živeo. Kažu da Bog uzima najbolje. I Vlada nije imao usta, jezik nije imao. Od nikog u gradu nećete čuti za njega da kaže bilo koju ružnu reč. Volim što sam ga imao. Ponosan sam na njega, što je onakav bio, što ne mogu sve trenutno da vam ispričam njegove vrline, ali šta ćemo sad? Živjet ćemo ovako pa dokle može. Albanske žrtve su u zapadnim medijima imale veću težinu. Prve reakcije dobrog dela zapadnih medija kada je i Koriša bilo u pitanju i Bistražin i kada je bilo u pitanju bombardovanje tog centra Prištine su bile, to su Srbi uradili. To je na neki način bio taj refleksna odbrana od
toga refleksno zataškavanje sopstvene odgovornosti. Ja sam to mnogo puta Albancima rekao, zašto ćutite vi na time? Vaša deca su ubijana. Ako dižete glas za decu i za žrtve koje su i optužujete Srbiju i naše snage, a zašto ne optužite i njih? A zašto? Izgubili ste decu i u jednom i u drugom slučaju. Da li ste vi spremni da kažete da pristajete da to vaša deca, da 25 dece u Koriši bude kolateral? Zapadni novinari su, većina njih je plaćala vodiče i Albance da ih vode na mesta gde ima stradalih i samo su ih zanimali dečiji leševi. Jer to je zapravo bio krunski dokaz zločina jedne ili druge strane. Mi smo, na primjer, izveštavali i o srpskim i albanskim žrtvama. I mi smo izveštavali o tome da su to žrtve NATO agresora. Znači, jer taj most je pogođen NATO bombom. Autobus na Savinim vodama je pogođen NATO bombom. Kolone o kojima smo pričali, o Koriše, Meja i tamo u tom kraju, su pogođene iz NATO aviona. I mi smo to pričali tako. Što ne znači da nije bilo i drugih žrtava gde opet i o tome smo pričali. Niko nije ni razmišljao o kodeksima. Mediji, novine na zapadu su bile pune eksplicitnih fotografija ubijene dece, čak i na neki način i montiranih fotografija. Televizije su se utrkivale da prikazuju to zlo rata. Pa žao mi je, mislim da oko toga treba da budemo ujedinjeni. Svi. Da pričamo o toj deci, da pričamo o tim žrtvama i da ih nazovemo nevinim žrtvama. I da kogod je odgovoran za to, da li je to NATO, da li je to neko sa srpske strane, da li je to neko sa one druge strane, mi ako to nemamo snage da se prema žrtvama koja su deca izjasnimo na ovakav način i da tu budemo u nečemu jedinstveni, u osudi, da izrazimo žaljenje za te žrtve i da osudimo one koji su to radili, onda smo mi u problemu. A šta da očekujemo onda dalje? Thank you.